Dobit ćemo zarazu, Aleksandra Nikolić doživjela nervni slom, pa urlala na zadrugare zbog aljkavosti. Aleksandra Aleks Nikolić odlučila je da zavede red u beloj kući i natera zadrugare da hitno povedu računa o higijeni. Ona je na opšte iznenađenje svih cimera uletela u dnevni boravak i urlajući im održala lekciju zbog prljavštine. Samo što miševi ne izlaze, ljudi, dobit ćemo neku zarazu. Da li iko od vas čisti ovu kuhinju? Nemaju dva čista tanjura, nema jedna čista čaša. Gledajte na šta ovo liči. Ne mogu više, svega mi je preko glave. Prljavo kupatilo, na šta liči, kuhinja. Meni je sve gadno. Gadno mi je da boravim ovde, vikala je ona dok su se mahom svi smijali. Nakon što se izvikala na zadrugare, Nikolićeva je napustila belu kuću i sela u dvorište, kako bi se smirila uz cigaretu.